Tačno je 11 časova, 6. je januar. Imam informaciju da bi svog trenutka trebalo iz pravca Dimitrovgrada da stigne bugarski radni voz koji će pored ostalog materijala koji je potreban za rad da doveze do Sopota i železnički kran. Očekujemo da voz stigne, taj radni voz svakog trenutka. Krenuo iz Dimitrovgrada pre pola sata. Meni je javila jedna osoba iz Dimitrovgrada.